Poštovani gledalci, dobar dan. Veliki pozdrav iz Južne Norveške. Evo danas je malo vetrovito ponovo, ali nema veze. Ja evo da iskoristim priliku, pošto danas imam jako puno posla. Odradila sam nešto kasnije. Htela sam danas da nešto kažem o tome zašto život bez Isusa Hrista nama nema smisla. Zašto? Zašto je on toliko jedinstvena ličnost? Zašto je toliko on bitan i važan? I evo da krenemo ovako. Kaže, Bog je toliko zavoleo svet da je poslao svog jedinog sina da spase. On je toliko milostivan i dobar i toliko je zavoleo sve da je poslao svog sina da svako ko u njega veruje ima večni život. Znači, on nije poslao da osudi svet, nego svet da bude kroz njega spašen. To je veoma važno. Kaže da on živi više od 2000 godina, da svi filozofi i učitelji koji su bili nestali, a Isus je i danas živ. To je najjedinstvenija ličnost koja je ikad postojala. Ponudio je pokajanje za oproštenje greha, znači da je kroz milost i ljubav pokazao svoju milost, dobrotu i lepotu. I to je veoma velika razlika što se hrišćanstvo razlikuje od tih nekih drugih religija, to jest vera, tako da to drugačije objasnim. Jer on je živeo svetim životom bez jednog greha i činio je veća čuda nego iko živi. On ima milione sledbenika. On je ponudio također nov način života svima koji ga ljube. Također, da svuda gde je njegova reč stigla dao je novu nadu i novi smisao života, a to je također mnogo važno. I on također kaže, ja sam vaskresenje, život. I onaj koji u mene veruje i kad umre živeće. Koliko je to jako. Znači onaj ko u mene veruje i kad umre živeće. To je stvarno jedno veliko savršenstvo. Tako da kad je se Isus Hrist, kad je odlazio na nebo, kad se pozdravljao, on je ostavio jednu mnogo važnu rečenicu koja je u meni ostavila veoma dobar, jak utisak. Kad kaže, ja sam vaskresenje, život. Niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. Šta to znači? To znači da jedino do Boga se dolazi kroz ljubav, kroz milost, pošto je on ljubav i milost. I šta još važno kaže isto tada, dođite k meni, svi koji ste opterećeni i ja ću vas okrepiti. Ja sam put, istina i život i niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. Znači, on ne beži od tužnih i negativnih ljudi i ljudi koji su činili loša dela, koji su opterećeni, tužni, nego kaže, dođite k meni, svi koji ste umorni i opterećeni, koji ste pod teškim teretom, i ja ću vas okrepiti. Ja sam put, istina i život i niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. To je u meni toliko probudilo onako nešto. Kaže, ko veruje u mene i kad umre živeć. Stvarno, toliko jako, što znači da je njegovo rođenje je bilo jedinstveno. Kaže u Bibliji da ga je rodila Devica Marija. Jedan video specijalno o njoj ću snimiti, ne jedan, više, ali dobro, kasnije malo. Njegovo rođenje je bilo jedinstveno, njegov život i vaskresenje stvarno je jedinstveno. Da neko živi više od 2000 godina i da ima više od 2 milijarde sledbenika.
Tako, dragi moji ljudi. Tako da, eto. Ali ova rečenica kad kaže dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrepiti. I kad kaže ja sam put, istina i život, jer niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. Znači, veoma jako, veoma jako. Sad, dragi moji ljudi, da vam kažem. I šta još jednu veoma važnu rečenicu Isus Hrist kaže? Idite sada i provučavajte sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I govorite im da se drže svih mojih zapovesti, jer sam ja s vama u sve dane do svršetka sveta. Toliko jako. Znači, idite i proučavajte sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I učite ih da se pridržavaju svih mojih zapovesti, jer su s vama do svršetka, jer bit ću s vama do svršetka sveta. Stvarno, znači, on je i dan danas živ, što se kaže tako. Znači, Isus Hrist je i danas živ. Eto, dragi moji ljudi, možda nekog ohrabri ovaj moj video. Znači, do Boga se... Šta kaže on? Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrepiti. Kaže, data mi je sva moć na nebesima i na zemlji. Idite sada i učite sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I učite ih da se drže svih mojih zapovesti. Koje su te njegove zapovesti? Ne ubij, ne ukradi, ne svedoči lažno, ne čini preljube, poštuj oca i majku, ne čini drugome ono što ne bi želeo da drugi čine tebi, ljubi bližnjega svoga kao sebe samog. Zašto vidiš u oko brata trun u oko brata svoga, u svom ni deblo ne vidiš? Prihvataj ljude onakvi kakvi su, uvek pomozi kad možeš. Tako sam ja shvatila te njegove zapovesti. Živi u ljubavi i u milosti prema Bogu, čak i ako te neki drugi tamo klevetaju i šta ti već rade. Imaš svoj mir u duši. A i kad je došao, kad je on vaskrsao, pa kad je trebalo da dođe tek posle 3. dana, on je došao mir s vama. On govori mir s vama. Kaže, zašto vam sumnje nadiru u misli? Koliko je to jako. Tako, dragi moji ljudi. Šta da vam kažem? On je tačno imao svoju misiju. Ali toliko Bog zavoleo svet da je poslao svog Sina da umre za naše grehe. Ali, znači, ovo je veoma važno, on je poslao svog Sina da osudi svet, nego da svet kroz njega bude spašen. Veoma jako. Tako, dragi moji ljudi, Isus Hrist vam daje jednu veliku rečenicu, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrepiti. Šta kaže, ja sam put, istina i život i niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. Znači, jedino se kroz ljubav, Isus što je umro za tebe. Jer to ljubav, pa to nema da neko umre za tebe. Stvarno, mnogo jako. Na mene je to ostavilo jako utisak. Možete pogledati, postoji biblijski film. Perfektan film koji ostavlja velike tragove u životima. Toliko, dragi moji ljudi. Ja vas sada pozdravljam i želim vam mir u duši. I
Ako vam treba nešto, obratite se Isusu Hristu i on će vam sigurno pomoći. Jer nije on džabe rekao, ja sam put, istina i život i niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. I još jedanput da ponovim, kad on te poziva da dođeš, ali neće on da ti dođe pa s pritiskom da te tera na nešto, nego ti kaže dođi sam. Kaže, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrepiti. Kaže, ja sam put, istina i život i niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. Znači, apsolutno svi ljudi koji su direktno vernici Isusa Hrista automatski dobijaju večni život. Kaže, i evo, idite i učite sve ljude, učite ih da se pridržavaju, znači učite ih, krstite ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha i učite ih da se pridržavaju svih mojih zapovesti. Pa zar to nije stvarno i razlog zašto ja snimam ova videa je upravo taj. Eto, jer on je rekao, idite i proučavajte sve ljude, što znači da bi ljudi smanjili svoje brige, muke i sikiracije, nek se ne oslanjaju na Boga. Idite, učite ljude da se krste u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Eto, dragi moji ljudi. I čuvajte svoj mir u duši verujući. Ja vas sada pozdravljam, želim vam mir u duši i sve najlepše. Ja idem da pijem moju kaficu u ovo vreme, ja uvek pijem jednu kaficu. Tako, dragi moji ljudi, ja vas puno pozdravljam i želim vam sve najlepše.